Dragi gledalci Zvezde TV, šaljemo vam veliki pozdrav. Dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Nalazimo se u premenuaru na zapadnoj tribini ispred našeg servisa za članstvo, na mestu gde uz pomoć samo jedne karte možete da obezbedite sebi ulaznicu za sve predstojeće mečeve u sezoni 2023-2024 koju bude odigrala Crvena zvezda na svom stadionu. To znači da ćete samo uz jednu ulaznicu moći da uđete na stadion i kada se igra domaće prvenstvo, kada se igra Kup Srbije kao i Liga šampiona. Imaćemo danas priliku upravo na ovom mestu da ugostimo posebne goste, da vidimo ko će to danas sebi da obezbedi kartu i naravno da vidite kako izgleda jedno zanimljivo snimanje. Ostanite s nama. Poruka naših mladih igrača je jasna, dođite, podržite svoju Crvenu zvezdu tako što ćete sebi obezbediti mesto na tribinama. Nadamo se da ste uživali sa nama, vidimo se već sutra.